Assalamu alaikum, dobrodošli u deveti RAM vlog. Evo, danas, kanili smo se već par dana, ali evo, hajde, sve smo imali nekog drugog sadržaja, pa smo ovo ostavili za možda neko ružnije vrijeme na polju, pošto možemo u kući ovo snimiti. Ali evo, danas smo ipak odlučili da to snimimo, pa da ispričamo neispričano. Jel ja nas? Salam alaikum. Salam. Evo, to posalamim sviju. Kustajim Ramazan, druga polovina bude hajr. Mašala, meni je prva prošla fino. Sjećam se u Ramazana kad sam svog zeta rodila. U Ramazanu, peti dan Ramazana sam ga rodila. I sad nešto zamišljam, vidi ga doći, šta doći živi. Malki mazrpan, jel? Elhamdulila, nise, hajirli. Dobro. Hajirli, sinu. Onaj, pošto je današnja tema životna priča, mame, hađe, kreme, tako ćemo se kretati kroz njen život, pa ćemo početi od samog početka njenog rađanja i djetinjstva u Bijelom Buću, je tako? Jeste. Ma, otac, mater su bili živi sve do unazad, možda 11 godina, ali tako? Ima, nijen 15. Nijen 15 ima, ja. Uglavnom, znači, imala se roditelje u djetinjstvu i kad se udala. Jesam, kad sam vas svi urodila. Ja hoću reći da nisi odrasala bez roditelja. Nisam. Imaš brata i sestru. Jeste, to je bližni. I više daljni, ne imam nikoga, tajđi će, teći će tu. Kako si ovo za početak djetinjstva provodila? Ja si tu nešto znam da si hodala, da si brala. Para, nešto sam to djetinjstvo provodila, kuća je se pravila. Nije bilo ovakve sad uslova. Mala sam mami pomagala da hljeb kuham, mada mi je polvela, nije bilo kupit krećbijezi, nije bilo ni rukavica, otko to vrijeme, to dosta zamišljala. Šta si krećila? Nisam kuhala hljeb. Mamu kreći izdje, znaš, kad miješa maltar. Aha, kreći izdje. Maltar kad se miješa i onda ona ne može čekat njena da skuham, da bi ona meni polvaj koliko treba, a ja mama valja hljeb za miještale. I od tada mi... Koliko si malo godina? Pa ne znam, jesam li imala 9-10 godina. Od tada sam krenula kuhat hljeb i kasnije pravit pitu. Nije me niko nagonio, nek mi je nešto želja bila. Šta ja znam, ima. Moja bi reći, nemoj buna, ali ja sam imala nešto. Šta ja znam, volj sam imala želja najveća. I eto da pomognem svojoj mami, eto to je bilo, da nju malo rasteretim. Šta ja znam, i tako sam sve do... Ljeti se rodilo, išla sam 4 razreda da sam završila, tada se nije više išlo. U školu. Ja nisi više od 4. Nije daleko bilo, nisu dali, nisu ni moje te kolekcije. Kasnije je sestra išla nakon 3-4 godine. Ali eto neka je se, alhamdulila, tako alatio. 21. godine, bila sam do 20. godina sam tude provala što najre kut. Imala sam drugu. U 20. se udala? 21. ja, nastala mi to. Tamo 5-6, nastala mi te godine 20. U 10. se mjesecu udala, u 10. mjesecu. Glavno sam 20 napunila, 21. te ne budi. Pa jesi igrala ako malo, jesi igrali? Pa jesmo malo ovako kad dođemo, išli ali slabo kad smo se razdijeli, onda bi ja reci ja moram ići radit, mi smo bili dugo u zajednici. Ko je se razdijeli? Moj babo i braća. Dvojaca Amića, mi smo bili drugu u zajednici, tada sam se mogla malo više igrati, bile su trine radne. E kad smo se podijelili... Čega si igrali? Pa igrali se ono u školi, igrali se štrika. Jeste žmire igrali? Jesmo i žmire, jesmo kule orasima, jesmo lješnjake brali, jesmo se i ono kao... Jeste išli u tuđe šljive, tuđe orasima? Jesmo na Berkraj puta nekad ovako i to čije, znamo čije, nismo, nismo išli svojte, ne znamo taj čovjek da reci tako, nismo, kad se skamadili. Uglavnom, nisi imala nekih problema od djetinjstva, trauma i slično? Nisam, nisam, vala, ništa, nisam. Da ti neko nije dao pakeći, tako to? Nisam, vala, imala, nijem jedino babo dao na igranku, a mama, babo mi je dao, mama ne, kaže što ćeš uvijek, ja kažem, me ne idim se. Pa igranka sam je bilo i tako neki te feće. U putu. U kad si mala možda 16, 17? 15-16 godina, ako nisam u školu išla, pa sam ja pošla tako hodat poprijela. I odem ja nekad, kažem, mama ne mre uvijek, kad svake sedmice igranka tamo. A ti svake sedmice? Ah, pa je tako, bilo što. I sad kaže, baba... Pa jesi trošla pare na igranci, jesi... Plaćuje se ulaz, nešto što ja znam. A tamo suvok i tu? Ne, bilo niko upit.
to. Samo dođeš i to. Dođeš, igraš, pa ako imaš momka, imaš vode napisan, česmi kamera, dom, to je bilo. Osobukova, bilo prodavnica puno. Šta ja znam, nije tako, to je bilo uprama se naset. Isto sada tamo svira, čuo sam noć, ti sviraš, tvamo sve tvoje, a ti sad vamo u kutkući. Kaže, baba, Laramet, što ne ideš? Rekao, ma ne idem sa baba, neću sada. A nije, mati je dala da si... Mama kaže, što ćeš uvijek, bolje biti onaj... nekako sjedja nek viđena, a puno kad cura hoda, izgleda stara cura, doslovno dok cura prije 22 godine stara je cura. Bolje bi bila da se ako puno hodaš, postaneš eto kao tako. Pa smatraš sad to ispravno? Pa eto nije mi žao, nešto ja znam, tada je bilo to vrijeme i smatram, ali hvala je, halal je bilo, nisam nikad vala. Da sam ja ikad rekla... A uglavnom si išla po igrankama? Pa nekad slabo, onda je bilo u nas u selu, onda tu da više otide, eto tako. Igraš, nemaš... Samo kola si igrala, evo? Samo se kolo igra, imamo kako imaš i da... Jel si kriskala, ono, kriskala, jesi? Pa nako, to moj neko... Ti nije znala krisi? Nije, nisu ženskinje, šta ja znam, nije ženskinje u to vrijeme krištala. Jesi, dim je nosale gore bilo, hoće? Jesu, dim je, hlače, maljenica, eto tako. A je li bilo prela ti, stari? Pa kad se koženi, ovako bi bidni šerbet parce prela, kad se oženi pir bilo. I dokad ti je bio izlaz kad dođeš tako na igranku? Dok kad hoću dođem, nije nikad zapovijedio. Mogla za sabah ostati? Nije nikad, nisam nikad dugo ostala, zato nikad nisam. A dokad su trajale igranke, možda do dva, ali do jedan? Pa dok, ako bi kostan, ja bude sad uvijek idu kući da poledan i snajte, gdje te sad nisam, ne znam dobro. Jesi li klanjala ako mala ili nisam? Jesam akšem uvijek i sabah ponekad i ja ću, nisam sve redovno namala. Jesam postala kao djetinjstva. Kad si ona počela redovno klanjati? Počela sam redovno klanjati, mogu ti pravo reći. Prije nek što sam se udala, ne znam koje godine. Pa na dvije, na tri. U nas se gore nije klanjalo, u nas se za Ramazan sam redovno klanjalo, meni sve jedno, drugčije narod, drugčije bilo neko. A jesu tvoji klanjali? Pa i moji su klanjali više uz Ramazana, klanjala je mama, vala, nijenek, nijenek sam... Ja sam nijenu pamtio da je klanjala? Nijenek, klanjala, klanjala je, baba klanjala, glavno ne, a bilo akšan svako mi klanjat, nema večera, tako ako akšan ne klanjaš, nema večera, obavezan je akšan. I nema iz akšana biti napolje. Evo, ono što možda gledalci nisu znali, ti nisi ni bila ni pokrivena kad se udala, tako? Nisam, i to sam bila u suknji, najkraćoj do ovdje nije kratka, i do kave do ovdje, ne ovako je suknja bila. To obukla i to nisam ni svoje, to obukla sam kao dosud, sam obukla. Ček, tako odšla je od kuće, jel? Nije na otvorenje, kad sam se s otcom upoznala. A onka je tebe upoznala, ti bila tako učena? Bila tako, nisam ni pokrivena, kad sam od kuće ošla u katu, ali gologlava sam pošla, udala sam sa tuga, za katu, u dimijama i pokušnim papučama, eto. Crna, kao ugarak, jel? Crna, crna kosa bila, sve bi recimo jedna prija tako, je štete da se ona kosa pokrije, tako je bila gusta i toliko je bila. Je li frčkava ili normalno? Pa eto, je stvako slično. Pošto mene je frčkava? Frčkava, isto da sam frizuru, nije niko vjerovao. Eto, šišala sam, imala sam uvijek dug kosu. Znači, nisi ti plaho se ono nosila vjerski prije toga, jel? Je, nosila sam, nisam, mogla sam se nositi kako sam tijela i tregaš, ali tako mi zardao. Mama mi kupla kimovku, ja nisam nikad tijela obuća. Ali je to suknja ispod koljena? To je nije, kratka neka ispod, ali malo uža. Oh, nije to ništa bilo, ali malo uža, ali to je za me bilo ružno obuć. Jer nisam navikla. Što si obukala? Pa eto, hajde, one nami košla do ovdje rukave. Ja sam uvijek volila katove, jemenice, oni gore. Što ja znam, to su to mi... A joj se oblačila u to vrijeme djevojke, tako... Jesu, kimovke pod košljom. Nije bilo sramota. Ali nije bilo puno, mogu si zavrat, nije bilo puno. Nije bilo puno, znači većinom su se svog babu izašla, kakva odjevna prela, ja sam se uvijek na spratu raspremila. Eto što ja znam, toliko je to bio. Nije me niko nagonio, nek sam ja takva i tako zarođena, što ja znam. I onda sam se, kažem ti, udala, ukrala sam se, došla ja među sa mnom, nije bilo svadbi. Došla sam, izgledala mi je zemca dalje neka Austrija, Orahovca. Nije se išla, jel? Nije da mi se nije išla, dugo mi se učinilo vozit. Dugom se učinilo voz, nije bilo telefona. Jel se razmišljala kad se obećala babi da ćeš ići za njeg, jel se razmišljala, jel to ispravno, jel trebaš, jel ne trebaš? Pa što ja znam, razmišljala sam, može imati žena, povela sam Amžića, pa stvitla se obraza i vrata. A nisi bila sigurna da li je on slobodan? Pa što ja znam, daleko je to bilo, daleko je to, nije bilo ni telefona, nikog nisi ni znao ni ništa. Tek je bio momak, ali mogu, što ja znam, nisam ništa, nije jevala ništa da mi je rekao ono što nije.
sve mi istinu rekao. I tek tako se udala, nije tu bilo ljubavi odmah, nisi se... Pa eto, jestala je dao da sam to, šta ja znam, moraš nekoga za ovdje... Ljubav na prvi pogled. Šta ja znam, to imao je odijelo i on je cipala s petom, što je on često spominje, i košlju plavu, crna kosa i to... Neko da nisi još tako hajde, zavolit će se, nisa, bo, za ljubav će ja, se, da, imala da, sam da ja, se ja udam. A nije, imala sam ja momka, trebala se udat za njega. Imala sam ja... Ti si od momka odšla za bavu? O, ja, ostalo. 3 godine sam imao školu. A, malo. Sve je obećavit, nije to suđeno. Sve je obećavit, opet kad uđe ne mogu. Sve ko zamislim obećat će, ona mogu. Ja. Nešto nije bilo na faka, gdje je određeno. Samo mala određuje, tako. Ja. Ona, bili smo moji da idem tu, da bilo fino mi se što tiče, tako. Ali šta ja znam, nešto se nije dalo meni. Eto, ne znam ni ja šta je to tako bilo jače. Bilo, hajde. Ajmo dalje. Sad dolaziš gore u Bijelo Buće, je li ta baba bio u zajednici, jeste? Pa ba, dolazim ja u Orahovcu, neće se u Bijelo Buće udat, pa dolazim u Orahovcu. Ja sam rekao u Bijelo Buće. Ti si rekao da u Bijelo Buće dolazim. Pa gledam vam sad što će baba ući, pa mi onaj... Iz Bijelo Buće dolazim u Orahovcu i Orahovca mi se učinila, te rekla sam daleko ko Austrija. Uh-huh. O što ja znam, koji sam došla, nije ništa bilo loše da mi je bilo. Lekno sala. Koji ti sve naučala ima? Hajde, pričam sad, kasnije. Onaj, bilo mi je fino, osjećala sam se fino mi je bilo, nije nikad loše bilo, neke strana. Moja mama došla, kaže, Allah rahmetile, a jesu u stranu udala, rekao, mama ti se iz strane udala u ravana, ja iz ravne u stranu. I tako nisam nikad se svojima požala, svako je biti mladi, curi preuručila, ako ima neki problema, nek ne kaziva svoje matere. Šta, opet će se oni prije zmirit, nek da ostaje. Ja nikad nisam rekla da... Što misliš da matere utječu, jel dodatno? Pa, ona mati će imat loše mišljenje o tom. I sad mi Fatima da kaže nešto ismet, odmah drugčija. Ja onako volim gledat lijepo, ali ako imaš ti svoje probleme, mali nek svak priberi. Mm-hmm. Nema života da nima malo, nisam rekla nekih problema puno, ali svako bi preporučila da ne govori. Ja sam uvijek vikala svoje mame, laramitelj, ništa mi ne fali, fino mi, onako je malo bilo stari. A ona na kraju kada je vola da sam ja se vratila nek pare. Sam nikad rekla da mi je loša, ona bi rekla hajde ostane. Što poželate? Pa daleko, bila je Zenca za njom ko Amerika. Često, da se. Pa onda je to malo bilo pa i šta. Pa bila bliske vazije. Pa bilo sam ja sam... Pa sad u odnosu na Fatu, na Kijema... Pa ja šta, ja sam više i bila tu gdje pa je plakao kutiju cigara i spušio tu noć kad sam se udala. Ja. I odmah je došao četvrti dan da vidim gdje sam. Jer sad sam sve znao, sad vam da... Kako si ona, evo, funkcionisala u toj zajednici, babo ima 5-6 sestara, jer su one bile tu u blizini? Pa bio baba majka, žao mi je bila majke kad je umrla sve krve koji moj materi, jer sam svoj gledala bolesno. Moj srč, svoj sam gledala bolesni, molila sam Allaha i ona je bila, a moja je duže živila, ali teško mi je bilo to da sam sa timom bila trudna, da sam, eto nije to nešto posebno, da sam s timom svojom bila trudna i bila sam dobila nakon 4, toliko sam, teško mi je bilo kad je umrla. Šta s timom bila trudna? Trudna, 4,5 mjeseca trudnoće i bila sam pošla krevat od tolke tegobi. Mogla si uredi pobaciti, jel? Ja od toliko nešto mi je bilo teško i žao mi je bilo šta ja nam nije bila ni zaškana, bila mi je lijepa, bila mi je fina. Samo je Međida upamtila babinu do tebe, jel tako? Ne znam da je Međida malo, ne jedno mogla upamtiti. Međida. I eto šta ja znam, nešto mi je bilo žao, bilo mi je žao što je onako, nisam nikad joj rekla loše. A kako se onda ti si očila toliko reći, otac ti je radio u šumi, vi ste imali fino para, niste bili ženi ovako. Nismo, nije bilo prije svašta kupiti. A kako ti je bilo se objeknuti na život s babom, on kaže da niste plaho nešto imali? Pa nismo tada, imali smo sve normalno, na primjer. Za razliku od onog što si imala ranije? Pa nisam, ni ja imala ni televizor, ako sam se udala kod mame, tek ima kupio, što ja znam. Nisam puno ni ostavila, a oni su to kad su manji bila, ako sam ja došla, živili smo fino, nisam nikad bila bez ništa normalno, eto. Naprimjer, imali smo kravu, krompir, imali smo sve to tako, jer odlo se što ja znam. Imao ti otac onda njena imala bila pijumđa, što ja znam, fino. Meni je bilo fino i fino smo i živili, eto. Ja sam se osjećala fino na brižini. I jesam tad pokrila, jesam? Jesam, pokrila se ispod, nije. Kad sam kupio mi namaz bez na nekom otvorenju, rekao eto da se imao bila. Nosila sam naravno dugo ovako. Šta, da imali? Pa eto da imala ovo ženče se bila, kao to je kupio prije toga. Sam sam nosila ovako ispod kosim. Nisam razumio, sad kada ti nešto ćeš to reći, a da ne rekneš. Kupio je namaz onaj bez, nije marama tu, ne znaš ti šta je. Pa to skot ovako neko je šarpe sad, zvala sam namaz bez. Bio negdje na otvorenju i rekao ovo kupio, hoće se ženiti. Eto rekla sam to, kao prije nek što sam ja došla tu.
otac ti kupio. Isto da si ti otišao sad negdje pa kupio maram, evo hoću sam i, jel sad, jer prije nije bilo kupni marama. A prije ćeš ti doći davati do znanja da će se pokriti? Pa nije mi tada, nije mi ništa rekao, nije mi rekao, ni pokrije se, ni poštuj mi roditelja, nikad mi nije naredio, ništa dobro. Ja. Nikad, kad bi ja čekaj njiha da ono, im pohizmetim da nešto, on kaže što prigoniš, nikad mi nije rekao, ni retite moje roditelje poštuj, ni pokrij se, to nije Boga nikad. I nosila sam dugo ispod repa, ono, znaš, ovako brd se zavijelo, tada nije se dolodno zavijelo, neko ovako ispod kose, ko sad što ričemo. Šta, vrat bio gulio? Ja, vrat bio. Aha. Tako se nosila marama. Ja, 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 ja. Boh, ne znam tako. Kad je pošlo onda se dolo. Ja, ja. Onda kad, onda kad... Uglavnom se pokloj. Onda kad je se pošlo, onda se stegne, nisu ovako nosila, nisu igle. Kad je čovjek jedan donio meni dvije iglice, ja mislila šta je to, nisam znala šta je iglica. Ni niko tada to igle, ni bilo to kupiti. Mi smo njemu otišli na dovu, 86. u Sarajevo, ne moraš naći marami da kupimo se. A jesu nene i dido, ona je bili, jesu njima išta morala izmetiti preko svojima? Pa bila je moja mama tada dobro, imala im nevsta, bila Čevada je došla prije kao i moj sužen i oni su bili skupa sve. Ne, ne, ne. A di, vam? Babine, jesu li prije smrti bila postavljena? Pa nije, rahmetelja dido je tako bio da bi drva donesi trišća i svašta, međi da bila ljuta ovako oko zorja. Ja jednom kažem, rekao da vola viš hoćeš i živ, šta kažem, nemoj ja ću, on bi nju nosa, jednu lišnu malu lila. Čuvan, tako ljut nije ga nervirala. Nije, zboga, nije ga nikad nervirala. Nije nikad, jedan veli nemoj ti javo dočekoviši, onaj, nije nikad rekao što plaće, nek bi uzmi lila i oni nosa. Jel se deru na babu? Nije, vala, ne znam, nije se ni neko kapitan, nije. Nije, ne znam ja kako priđa, šta ja znam, svaki put kad je otišao u Nemlu kupio mi je čokoladu, sam. I to znam kako se čokolada, mene. Uvijek kad je god došao od doktora, a ja nisam nikad bila slatkaroš neki. Ja bi poredao inako stoje tamo u sobi, znam jednom Hajran dođe i veli mi ide, haj vidi jel otac tebi kupio onolike čokolade, onaj, kako kupio mene. Došao i kaže, ona je tuljena na onaj djanjuci. Neću da nije, oči bi uštalo i svašta je ulo. Tuđin? Pa et kao tuđi je sam, došla sam daleka, neće on mene da na primjer smatra tako, to nije rekao svoj, tako smatra. Jer došla sam, tada je bilo doći ko sad u Ameriku, sad je lakše otići u Ameriku. Ja, evo na, sad dalje onda s tvoje strane, nene je bila bolesna, ti si nju izmetila, prije toga si izmetila i babi, ali kad je on nastradao. Poslije toga je bilo, mene je prije umrla i babi, otac je tek 23. Da, mislim, na babu svoga, ne na tvoga. Aha, a ja, ja, pa. Prije ćeš si imati svojim rotima, izmetila si čovjeku. Ja, jest, udarlo je ga drvo, 93. kad je Nila rođena. Bila je za Ismeta, do duše, da je Allah nagradi, ona je Nilu pomagao, Nilu sve odrala, isto, nisam red, ni znala sam kod mene bi spao, aj Nila. Ismeta bi odvedi. Tada bila ono žepće došla kod nas bila i tako da sam, da je on godinu donori sa štakama hodu, dvije operacije, u bolnicu pješke. Koliko je bio u bolnicu? Pa ne bi ne bio, je prvi put, ja mislim mjesec, a drugi put isto kad je radio. Tako. Jesmo išla u posjet? Jesam, jer svaki dan sve iznemile do dovoza, voz bilo, vozom se. Čekaj, iz Orahovce do Nemile, kako se? Ja iz Orahovce do Nemile, pa onda... Autobusa, ne? Voz, nema bilo autobusa. Iz Orahovce do Nemile? Iz Orahovce do Nemile, a pješke. Pješke, ja. A onda iz Nemile do Zence, pješke do onoga, sad je onaj shopping, pa onda... Iz Nemile do Zence vozom? Ja, vozom. A onda od vozne stanice, od željezničke stanice ideš pješke? U bolnici pješke. Znači to je dole Džisa ženska stanca? Ja, jest. I sve pješke ide. Iz Blatiće, tamo ti preko brda nekako? Preko brda, ne znam da bi sad iznala pridbi, preko tuda bliže je bilo. Bio je put, nisam asfaltom išla. I oto išla sam tako. Preko Srpičkog. Pa onda mi strina bila, pa baba moj bio u bolnici. Odozgo kad je ga granata oko i on je bio. To je trebalo 2 sata da dođe do bolnice. Ne, ono je. Pa šta ja znam, pa odem iz ajtraku i dođem na veći kuće. Jel je vas dan? Vas dan. A budeš kod njeg možda pol sata? Pa koliko je bila posjeta, kako kada sat bila je posjeta, eto tako. Dok dođe voz i to je voz, sve bila otvorena stakla, letala je dao tada zdravlje. Pa sam, s tobom sam trudna bila, išla sam. Šta otvorena stakla? Ma vozovi ne ima stakla, razlupa. Razbijena, puhalo je. Puhalo je, šta je puhalo. A s tobom kad sam bila trudna, to je bilo 95.
96. 96. Si rođen u januaru. A ti ja, ja prijatelj. 95. Znam. Tada je bio baba u bolnici, snijeg je bio do koljena. Ne. I ja sam išla u taj snijeg, nije imam telefona, on je u Buzenci bio onaj. I ja od iz Orahovce do, tada je bio autobus, pošao. I onda u Zencu babi u bolnicu, onda u Travnik, onda u Bijelo Buče, mami gori kazat kako je i noć, ti ponit mu piđamu, nije rad piđama bila. I opet se vratiti u Zencu, njemu uposjeti i onda kućić. I jednom je rekla mamu, jedna rekla doktorica, ja nosila neku balerinu pa još šira bila, velika sam i bila nešto nakon. Kaže, poče se porotu put, onda mu pritisak, onda se go intenzivno u njegu odvali, onda mu se pritisak poremeti. Pa je to i porodila sam, to je bilo pred novu godinu, ja tebe ja narodila. Znači u 8. mjesec sam hodala tako možda mjesec dana. Ali nisam svaki dan, nisam svaki dan etično po dva puta kad je posjeta. Ide da kaže mami kako je duše, ostoje samo 9 dana koliko. I bili su oni tamo u štabet kad nije niko bližnji bio tako, da je halal im sve bilo što sam godila. Eto onda je mama tako da je se razbolila. Kasnije i onda... Ovo sad pričala za oca, jel? Kad je oko, a kad je umro kasnije. Ja, kontakt za to pitam. Kad je oko, to je kad je oko perco, kad je bio u bolnici, pa smo ga vodili u Sarajevo, da mječe i leču i sve što. Imao je s okom problema, eto tako. Tako, to je bilo 95. I onda se nene razbolila, tako reći, karcinom, jel? Ja, onda je se nene razbolila, to onda je bilo drugšije, mogu se bilo auta, bilo je taksi, ja nisam nikad. Ali opet si išla i autobusima? Autobusom ja, ovda do, iz Poljica, ne bi ti šao bilo i ti oca od Ramaza. Nisam ja imao polažen. No nisi. Idi bi ovda do Zenice, iz Zenice do Travnika, iz Travnika do Turbeta, iz Turbeta do Bijelog Buča. Ja nešto reći, ne. Ajmo možeš. Hajde da završimo. Hajde da sam. Ja, otekli ste, zato sam što. Neka. Ja bih rekao ovako, ne tiče, ja sam evo kamer. Evo me, evo me, aha, da ovako sidnim. Znači, teško je naći realne ljude, pravidne, protiv sebe. Evo, Hadža Krema, recimo, kad vidiš neku svoju čerku, znaš da nešto greši, ona njoj odmah rekne da nije u pravu, da ne valja tako, ona njih popravlja. Ne ono, znaš ko što kaže, dajte, hajde, ne zeti ovako, ono, znači teško, tu smo grešili dosta punice, što nisu na realnoj strani protiv svojih čerki, nego odmah ona, kako ona njoj ispriča, ona povjeruje i dođe do belaja. I do, i do guže, da, i do guže, da se zapetlja, važno je sam ponest da se zaviš. Ako njoj stalo da čerka ili žena, da punica zamrzi, zamrzi zeta, ne znam šta se desi pa da punica radi protiv pa zeta. Vjerovatno ga zamrzi, ne znam pa šta. Pa i zato i kažem, svakoj nemoj govoriti ako imaš malo problema. Ali da ako oni ne vole tu, onda će oni namjerno tu nazad. Nije, ali ako ona kaže sad, eto, ja ću, tu neću, hajde, zej da uzmet. Sada sam rekla svojoj mami, eto, mene sve inako, jebo onako, odmah bi ona drugo mišljenje. Nisi razumila, ali tim ženama kao da nije stalo da žive, a onda i punice ona još dodaju. Ono. Vjerovatno, kao da nije stalo do braka, da prihvate nekad neke probleme, eto ništa više. To ti onako malo skopov ga vloga. A brak je najpriči, ja. Šta ja znam, i roditelj nek su zdravi i živi, nek svak poštije roditelja, to su mi pravi, nemoj ni dira. Roditelj nek su zdravi i živi, onaj, ostavi rezervu. Roditelj nek su zdravi i živi. I djeca, ne mora niko dijete zamijeniti, ti imaš dvoje, još su mali. Hajde razliku napravi, ima nek, samo osjećaj na koji ima, kako je, ko je svaki prst boli, evo vidi pet prsti, nisu isti. Jesu sve pet. E tako i djeca su sva tvoja. Ja ufatio brojat, kako da je onaj, a zato preporučila svako, imam evo tri njiha, evo tebe. Brak je najpriči, roditelji umru, ne treba pravosti roditelje i žene i svoje, nisam protiv Boga mi ja, evo tri godine živite. Sam likad upitala, zede ste li kupili nešto, pa ja sam jednom rekla kupiti, kažeš ima ona čerku, nikad više nisam rekla. Ni šta si kupio, ni nemojte, ni kad svaki dan rekla da ide dođe i meni moja i nekidi. Nikada to, zamislio sam likad upitati, to nema, ne ste ovdje da nju sad ona ne bi priznala, ali ti vidiš tu des, tri godine. Kamo da kažem, he šta ćeš ti uvijek, o što neki kažu šta ćeš, aj moja je sve krva realna tako bila, prije Bajramluka, prije nisam ja para, na primjer, nismo toliko. Uzme moje mame, ja nisam nikada na koji materijali kupila, kada za Bajram. I kaže meni, haj ti svoje materi, njiha je pet, a ti samo svoje materi. Njiha pet, kad dok ti dočekaš, barem će proći. Jer nije stada dolazi odmah, nije bila auta, znaš.
ti haj svoje matere otidi, ti si sama, nemoj čekat, dosta mi je fini savjet rekla, nemoj čekat ni u sve na svitla obraza, nemoj ti gledat da te prati neko, nemoj se traži pratnje, budi poštena, poštena se vidim, idi sama svugdje. Nemoj čekati da te sad vodaju, znaš, da te nauči voda. I to mi je bilo fino iskustvo, možda bi ja u bolnicu ne bi smjela sama, onog čekala san i mišla. Onako kako mi je to stvarno je neki bilo fini, halalio je bilo koji moje mami, da je Allah pokloni dženet. Kad sam učila Kur'an, proučila sam je koji hatmo, koji svoje mami. Eto, i svekru i babe, eto, ne znam, mora se srčano radokovat, ali ja. A nisam, eto, šta je ono imala ni s kim problema, jer sam ja više puno šutila. Nisam mogla ni imat problema. Što ja znam, ja sam takva bila, nisam tila ni s kim. Šta god ko rekne, sebi će. Sve će proći. Nije ništa vječno. A teško šuti, ako u tebi to sad onda... Nije, vala, samo isto što jedan rekao, ono ono dogovorio. Pa to je lako. Pa neću da vidim. Sad bi mogao šuti kad ne bi u njemu kuhao. Pa ne kuha, neću da zvol da kuha. A pa, to ne pitaš da ti... Ništa, neće pitati, moraš se pitat nekad. Moraš, ja sam na dva, nama nešto sad govorit, dvije neke stvari skladaju, tako kuhala, kuhala, i klanjam dva rekiata i kažem, dragi lo, što ja moram o tome, pa to ne mi se... I otišlo isto da nikad nije. Pa dobro, sad neko bi rekao na osnovu sve te ove priče da si ti neka, neće će, evo li ja pobožna žena, razmiš, ali ti nisi prije nešto oman ni zikrila, ni klanjala, ali sam ti bila takva. Jesam uvijek klanjala, sam ti ne... Pa desi ja akšam, eto malo, eto. Pa curom, ali nisam nikog vređala, jesam išla u džamiju, jesam... Pravo. Nije se tada sina ni znala ni za kika. Dobro, hoću reći, da si ti bila karakterom, moralnošću, takva, bez vjere. To bi ja, ali nisam, Zvijeda, nisam izdala da se preko noći drug cigara. Nije vjera uzrok to, neko rekne i kaže, on je vlija, položan čovjek, vidi ga zašto on je puno povezan s Bogom, razumiješ, da ima tu duhovnost i tu energiju. Aha, kao klanja, more bi to gore što naj rekao, mogu biti oni, klanjanje je dug, klanjić je dužan si, a vamo sad je drugo, a u nas nije toliko što ja znam. Evo, babo se satra zikrić, na primjer, i klanjajući, šta sve nije hafza, ali opet on je ljut, on je huja, on nekad ne može se to obuzdat. Ja, to su šta se rodi, pa... Ne može otrpit, ne može tako odreagovat. Pa ja sam i rekla da sam tako zarođena, nisam tila, mogla sam se nositi kako sam tila kod svoje. Ja, ja. Da Allah me tako spremio, šta ja znam, jer ti ima nas i troje, šta ja znam, i mani, svak, mora različiti, sve nas jedna mati odgojala. Jeste. A jel, vala, da šta ja znam i... Jel se Dido ljutio kad se ti pokrila možda? Nije, vala, niko ni riječ. Nije? Nije, pa nije. A kad je Lina bila pokrivena? Ona je bila zavijena onako... Ja i ovako dole sam uslaš, Nina uvijek bila. Ona je, kaže, uvijek bila su nešamica, uvijek su... U njoj se je bila Nina zavijena. Ali Nina, sad nije se to prija tako, ni znala, jesu Nina zavijena, nije. Mama je baš mi jednom i rekla, neka škola s hođom, onda komšin, kako kaže, da s hoćem ona za hođu u detkaku. Čuva. Eto, tako ko da je naslutla, nismo... Ona kaže da je rekla, ali nisam ja znala, pa da je mene... Neka škola s nekim iskaknja. Hođom neka, pa on je ti, ona se nešto kaže, ah da hoće moje, kakav hođa biti, možete, ona to je kasnije rekla, nije to, nisam, što je. Eto, znači ja, tako, rodila sam vas i ta izmet sa Ninom, prvo sa babom, to je sa čovjekom, pa sa Ninom, evo onda kako je Nine preselila, Dido je pokušao da ostane gore kući sam, je li tako? Pa nije, oni su njeg tijeli u Austriju, ludom, nije mogo sam. Pa bio je nešto par dana gore s Kijemo. Pa bio dok je Kijemo bio, mogo je biti da je ko imao, a nije. Ali on je konto ko on će ostati tu. Jes, dok je Nene živa, bila vikuje, ja ću sebi salamo kupovat, ali dok je ono bio malo bolji, znaš. Znam da nije ti odmah sprva. Ja, ti on je vikuje, njoj uvijek je rekao, kad, ako je on umre, ako ona, ako sad umre, čekaj, zapetlja se. Ako Nene ostane, neki di meni. A ako on umre, on će u dom, on je to tako vikuo. I onda sam reći, ne znam će li moći moja, jel, pejmzija biti, onda neko reći ima zemlja, šta ja znam, Allah svakog proviđa. I eto, pošto je, a Nena bi reći, je da je makar papirni terat bi ovako. Nije njoj bilo da ona ostane, ne treti kao šta će se s babom, tako, kukar, ko će izmetiti. Ne moraš nešto platiti. Šta papirni izdirat? Dimija kao, eto, da ostane kao udobca, eto. Tako kao onaj dajđinca bi se zafrkavale da im je papirni dim je izderete, to bi ovako, dosad kad ostane kudovca, dosad se dim je nosla, pa reci, eto da ne imaju od papira, ali eto makar da malo žive bi ovako, da budu malo slobodne, šta ja znam. Ali eto ne znam, tako Allah je tio, da je se razbola, bio je babo bolesniji, nek ne.
ja. Dido. Imao svakakvi nekakvi problema, ali ne, ne, to ne, jedan put se razboli. Allah je tako da da ispituje godinu. I onda je Dido došao kod nas, sjećam se, ama mi kad smo odšli po njega. Nije da ukoga Dino i Kema. Ma, joj, Bogu. Nisam Boga, Bogom se smijem zakliti. Čoko, pa ko... Gledao ga kako ljubi Prage izlazi iz kuće. Ma nisi to se čuo. Dobro, Dino, onaj Nevstin, brat. Ah, to bi, onda neko snimio, ma ja... Dito je možda govorila, onaj Dino bolan sad. Pa možda nije... Ma nisi to što... Dino, onaj, kem je šuo. Znam, la, ja znam gore na drugom spratu kad je izlazio z, onaj, crveni Prag dole. E, Kema je ga dovukao, vi možda da ste išli nakon, Kema je ga dovukao. Kemo je došao i Dino naj, sad mu šuo. E, sad ne znam, hajde ja. Eto, baš ćemo pitati. Mi se to desilo. Ja, onaj, on je, meni je... Teško mu je bilo ostaviti u kuću. Eto, kažem ti, nena je umrla četvrtkom iđe nazad, bila umrla je utorek, najveće na srijedu je prišla je srijeda. Ja sam bila sama, izla sam je menđu, sve sam je poizmatla, ali je bilo. Nisam učila, učila sam Jasin dok je bila, jesam li uspjela, nisam nikog zvala, baba je viko, ma, ona je u komi, baba, mama je umrla, ujutru došao taj da je imala je katetar, znate šta što mi čak navečer umrla? Navečer, ja sam sve sjedla samo, pola dva, od jedan do pola dva. A pa li Dido bio budan? Pa jesla Didović, ona je u komi, ali odšao je naspred. Bila je prije tri dana u komi, isto tako i tako je Dido i viko, da ona nije umrla. E, zajtra je to došao taj medicin, taj što je mijenio. A što nisi odmazao ona hitno? Koga? Hitno. Pa nisi ne tako, ja znam, nisam tu da što će mi. Ja vidjela da je ona presela. No, vidjela sam da je umrla, povezala je, prisvukla je, pokrila je, Allah mi dao snagu da se je mogla sama dignuti kad su ljudi. Šta se je povezala nekom tamo? Pa povezala glavu, usta, ostalo oko gledajući. Ja, zatvorila je oči. Zatvorila dok je ono uruče cijelo, izdala menđove. I zatvorila i sad prisvukla i pokla je bilim čaršom, ono sveći. I sve sjedla kod nje dva i pol sata samo. Šta ste razmišljala? Zikrila. I zafaljivala se Allahu kad joj je dao jer je bilo teškim bolom. Jesi plakala? Pa nisam plakala. Isplakala sam se, ja odestila se i klanjala dva rekata i kažem, dragi Allah, olakšao si njoj, meni nije bilo, šta ja znam, ja sam to hodila, ali imala je teške bolove. Dođe bi bolove, ne možeš gledati, teško je kad boli, a ne možeš mu pomoć. Yeah. Ni doktori više zadnji su. Znam svakakva je ta bolest, da se Allah smiluje, pukne voda, šta ja znam. I taj dženaza i opremila sam i kaže, hođinca, pa što si me zvala kad... Ti to sve radiš. Kad sam je opremila, najteže mi je bilo kad sam krenula brdo prema kući, nisam sjela sam u jednu prodavnicu. Dala sam tu da imam vode. Ali bila sam za rjača, šta ja znam, bila sam i taj dan, nisam očila. Otišla sam kući, baba poljubila, nakon tri dana sam otišla gore da vidim šta je, kako je stanje. Kad sam tu noć došla, ja srijeda je najveći, četvrtak je bio, dženaza je bila. Kaže ona sve, ja te oca zvao, tada mi je teže bilo, nekad mi je mati umrla, kad mi je rekao to. Teža mi je bio trenutno. Šta? Kaže ona već ovako, kaže ja tvog oca danas mu reće da on plaće i plaće, kaže on viče Kemo da ide ili pasoš ili u dom gledat šta će sa njim. Kaže ja vam velim da dojde nama da bude dole u noj kancelariji snošenoj. Kaže on je ko malo se osmino i ko nije bi rekao da razmisli. Nama je se sva kuća na domešćini srušla vakuska. Što? Pa nije on meni težak, nek samo rekao da hoće ovdje reće ovdje izaći, neće ti biti. Nije ti on nikad noće da sada bude tu da stalno, to me je bolilo. Bolo te što neće, šta moće se objeti? Pa neće tit, pa šta će sam, neće tit. Ja kažem kad je Kima tio da uvoći, nemoj Kima nos puno stvari, šta će joj, neće tit. Mm-hmm. Jer nije nikad noći uješao, je ga vozio jednom u pol noć kad je među jedna svadba bila kuća. Jel da? Pa to mi je bilo, letala tako dao i on je vidio. I mi smo išli prije toga, tada, kad je Nina umrla, jednom sam ja otišla kad je on bio gore. Znam baš onda. I kažem ja Kima, nemojte puno nos stvari, znam da je ga Dino, to nekad ćemo baš zapitati opet. Dovuko i nikada, to jednom nam nije nikad nasprat izašao, koliko je bio kod nas? Mm-hmm, gdje je, kod nema? Nije, došao je u... Skoro dvije godine. 27. noća me za onaj umro. Umro je 30. petka na subatu, kako je bilo, u travniku. Bio je godinu i ja mislim i 8 mjeseci, nije dvije pune. Ja u onoj kancelariji, mi smo tu kancelariji, ono,
Šta je prije bilo kancelarije, da li nešto pa, će odlaći? Bio oni, onako, ustribeno, znaš, onaj regal, oni stvari bili. Pa smo stavili onda seće, trosebi. Manja i špore, onaj bio šporet i televizor. Moje on je tamo, ja. Ja, ali to nešto tako, i onda bi toga i okupaj tamo pridu. A brzo je i on poslije toga, onda u red, maltene, nije mogao ustati, ono, jel? Ma ja, teško bilo, i ustavno, ustavno jednom krenuo do Hazmove kuće, hoće propisati lijekove. Znaš da neke papire traži od tebe. Pa išao tamo. Pa toliko se više ožalost. Onda je mene viku imeno mamini. Moja mama se zove Hamša, to ime. Mene uvijek viku Hamša, nikada nije viknu ekre. Ja. Toliko je bilo da je tako. I osjetio je kad ja gor hodam, ako me nema dugo, ako izađem kud pa bi saledom, kaže ti nis bila kod kuće di stuti. Ja, ne? Tako je osjećao, imao osjećaj. Et, prošlo. A morala si nje kupati sve? Znaš koliko je bilo veselje kad ga okupam? Nije što je moj babo, tako je bio lijep onaj prslok i sad volim te ljude kad vidim s francuskom kapom, nosio je polover i košulju i onu kapu. Ja nekad bi okupam, da mi je ko dao, ne znam šta nije mi moglo me dati. Tako sam se osjećala, figne glasno. Malo je bilo teže što otač, šta ja znam, zamislila sam da je u bomci halal mu bilo, mešćini je, jedino mi je žao bilo, nisam puno je nosio garderobe, onda je bilo sušt. Tada nije bilo sušlica, bila mu zima, pa i trenirke i svašta, žao mu bilo ko da loži, pa ja na ložetko, onda nije na teretu, ali imao je svoje, nismo mi ništa, ne daj Bože. Za njeg su ostale i pare i sve, i otišli smo i nahač, za njega obo dvoje, malo i brat pripomogu i sestra, eto. I on bavila se hač za oca i mater, ti babo, jel? Jesmo, kad je ono to para što je ostalo, ja kažem, ono, neću vraćat, nisu niko u krizi, znala je, nevsta je popakovala koliko je. Najteže ti je bilo kad skrenula se vraćat kući jer si znala da više te ne čeka tamo, jel? Ja, no, teško se, ja. Trenut seško. Zbog tog nisi išla 10 godina, jel? Pa nisam, nema nikoga, 12, ti... 12 godina nisi očila u kući. Ma nisam nikad. Nisi sad očila još uvijek? Nisam nikad. Nakon, znači toga nisi nikako očila na kući. Nisam, pa sada je ostao tu i brat, pa da koji drugi budu, ja bi otišla ku što i drugi je idu, ali džabam dolu turbe sašao i šta će, šta ja znam, da ja prođem, Amidžić dok je bio, ne mogu proći kraj kući, jer je teško, sve je poraslo, onda je ono bila ljepota, šta ja znam, eto, tako, ali nisam ni s kim ostala u zavadži, fino sam s njima, eto, brata imam dve, on ima dva sina, sestra ima... Pa si kad s kim posvađala u životu? Da. Znaš kako sam bila, nisam se nikad posvađala. Da se nekad nešto rekla, šta sam. Moja mama nije govorila ovako, bi se ko žene priliči, a ja bi se pita, eto, kad jedan, on umra, Amđa, pa zove me na strine, govorila na sastrinom, zove me na sedminu, na 40, i ja došla u autobusu, kaže ona, pa ti to došla, rekao ja. A on je kao šta ja znam za neke kokoše, leto ostalo je sve, da Allah se smilije svima. Rekao, ja sam došla, Amđi, znači. Kaže ona, rekao, ako sad tebi ću iskvart, nešto vamo, ja neću ti. Kaže ona, hoj ti, draga, znači, da sam otišla sa mnom. I nisam, svako im sam pričala, šta ja znam, ja mami reći, ja mama ne mogu šutit, niski. Ne mogu šutit, da ja ne govorim, da se ne upitam. Pa dobro to, da si nekad neće nešto naljutla, pa posvađala. Ne znam, ne bi se mogla nisveći. Da se kajala što si možda radila, to kajala. Ništa, sam svako sad možda neka... Možda u životu da bi nešto promijenila, da nešto drugačije da si... Ne bila, sve mi je bilo i tada fino i sad mi je fino, ne mogu biti ljepši. Bilo mi je fino i u Orahovci, bilo mi je fino i bila i rodila i mlađa, bila sam sad promijenila koljena, ništa više, eto šta imam da promijenila, hvala dadni, ali alhamdulillah, isa sam zadovoljna, ne imam drugi bolesti, imam dvi svoje te, imam on čad još troje, ali oni su dalje, što ja znam, ja govorim istinu, ja ne krijem, Zariju svoji rani, oni su, malo Zarija, bila ovdje puno, ali opet ja sam tu, ništa sve. I sad nevsta viće, ne plaće ovdje. Pričala s njom na telefonu, ništa, alhamdulillah, zadovoljna sam svime. A sad posebno, što naj rekao, šta ja znam, svi us, hvala Bogu, smjestili, svi klanjuju, svi sad za sad. I sad bi im priporučila sve četvaroma da žive, da se slažu, da brak svoj čuvaju. Ne mora on sad isto biti savi, ne mora sanim, uvijek neko ima prema nekim, onako, da brak svoj čuvaju, da nema kogo šta mijenja, nema mijenjanja, neške kože, isto fino je promijeniti, na primjer sad kuću stvari, ali vamo, mijenjati, ne dao mi Allah, prašnog para, ja sam zadovoljna i sa životom i sa Husejnom, ja nikad sa njim nisam imala problema, mada je on ima visok to, narod je se pitao, kad smo prišli u dva džemata, onaj neke nismile ni dolaziti, veli,
ljute toliko, a ja nisam Boga nikad imala problema, dala halalim psima, dala da, svako mi. Šta ja znam, ili sam i ja bila takva i on nije me nikad vala smelo nešto da mi je posebno. Moj s mamom gore zvali Čajlaković, eto, bunc. Koliko je i on hodao i niko je nije zvao Zahrevičnik Čajlakovka. I zna ga narod i doktori ga znaju, on nije ni govorio o doktorima, oni kažu, evo Hafiz je rekao da te malo bolje pregledamo. Kaže, ona jes možda da me se prija riješi, kaže, dobro ti na ne kontaš. Jes, Boga mi nije uvijek reci, a reci, ne mogu ja ići uvijek nešto mi, on bi njoj reci u ponoći kad ti treba doći. Nemo, to ne mogu mu zaboraviti. U ponoći ako ti je lakše, ona jednom tila da me nazove. Pa ja kažem, pa ne mogu, ja tako stignut svake od drugih danića. A ona htjela da je dolazi često, ali? Pa ona već u zadnje vrijeme nije da odmići. On kaže, samo idi, samo idi, samo idi, nek djeca stoji, sve će proći. I ja sad pitam gdje mi je to vrijeme što sam odala. Ja dok odim imale, bile plaćale se one dvije žene što su izmetile. Nisu one tijela, ali one su plaćale. Ona, ja dok krenim, prije sam išla ponedjeljkom i četvrtkom, znalo je se kad je bila bolesnja, jednom sedmično, onda drugi put, sve kako je, kako boli. Ona kaže, kad ćeš te ono doći, kad ono ti opet dolaziš? I sve je gledala autobus, ako prolazi u Pulac. Da li, s kojim će autobusom doći? Čaba što mi fate dođe. Eto, jeste onda brecibeva, tako, pa šta ja znam. I nešto da je sa las milio, da je da svaki hajr. I pitala je se puno, hoćeš li me u sin halal? Ona pitala babu, jel? Mene nije jednom veli, mene ako sin halal i nemam kod na najsvijetu. Što? Pa eto što je kao imala misli, zato ti kažem. Još ja nisam govorila, imala misli prema njemu. Prema meni, znaš kako se tek uzeli. Pa tebi nešto možda govorila, jel? Nije ona breci da sam je ikad rekla, kasnije je rekla. Na jednoj ženi, je da je sam rekla da ikad niko ružno pogleda, bi rekla, haj, ostane. Kad je god. Na osnovu čega? Na osnovu što ga je vidjela jednom, jel? Ma nije, nek daleko, i eto šta ja znam, daleko. Ko je mogu pričati sa njom? Pa pričao je narod, kao on mene nagoni mater, vodim kao narod, i ono, kad je hodao sam im ovo zatvoće, sva šta je prije, ko, čuje se, neka se čuje, zlo se čuje, kaže, daleko, a dobro. Ali eto, ja nisam, ona bi reci, to s kim se ino da sa tim, pa da ga neće. On ništa rekao sve. Sudbom, jel? Na ja, pa jedan je čovjek... Kako je te bilo u tom periodu kad su onda lazili po njeg to na ispitivanje ili to? Pa što ja znam, ja nisam to puno kontala, no ja smatim bila onda protraje alarm ili ubici i tako. Čim oni dođu po njeg? Čim on tako, ona je bila, pa sam na prozor, s prozora. Što ja znam, da pravo kažem, ja mlađa, to nisam to toliko koliko ni kontala. Nisam ni kontala, nisam sikrala? Pa nije bilo jednostavno, nisam se puno sikrala, kako je bolest, ne mogu, ne volim lagati. Nisam podošta, ja znam i nekad bio dvucu Igor, a mati udazar, mati, niko ne mijenja materi. Ne. Nek sam sad iskira, ali ne mogu sad skirat ko mati niko. I nisam ni metri isti. I eto tako, nije nešto nikad mi loše rekla, ali šta ja znam, nešto je bila, zar veli koliko je se on onda dao i meni dao, da uvijek idem, čula se jednom na laj, čovjek ne da ženi, da ide svojim roditeljima. On sam viće idi, idi, ja kažem jednom ono ruću ovako, tada sam i pripala, Laramet, ili tada nije bilo bolestno. Ja bila prije na dva dana, bilo je dobro. Kaže ona, ja ode ovako tebe ću odvojić gore, valja odlazka. Ma nemoj, rekao, ne, sporo bila šta ću, kaže, ne mre ti mater biti puno. I ja idem iz Trina, stoji ovako od tašnicu, nisam ništa ni nosila, nisam vas nijedno vodila. Kaže, Strina, a evo ti je ide, ona bila tada dobra, Laramet, ili ne vodila. O, ja sam tako mlađa da se našali, nisam ja znala da će se one pripast tobe. Ali ona kaže mi, ti s nas pripala obaći. Mora ko evo pobjegla. Kaže, ti ideš opet. Mora ko pobjegla. A to da su još bilo sve četvr rođene. Strina ovako, pa nisu one mi ništa rekla. Pa kam ti makar jedno djeto, nisam tila rekao nikoga, tada ne volim se puno i tada mi je nek me hala, šta ja znam, žao bi. Kad kasnije on ide tako, Marko Sene odšao ovako, kaže, hej, nama se nešto noge osikoše, kako se ti, te istrine, eto tako. De. Volila sam istrine, šta ja znam, ja sam istrine volila, poštovala, cijela i bila bi se, bile smo duga skupa, tako, tetke sam imala i odselam za sviju. Dala oprosti, da halali, eto šta ja znam, svako mi nek svak čuva koliko god more koga, ima različiti narava i svega, nisam ja rekla, ali nek svak pazi i ženu, i djecu, i roditelje, sve ima svoje prednosti. Kaže jedna žena, sad na iftar, vi će ostajenja, jedna žena rekla, kad se oženiš sine, moj si pola pola, rekao ne moj, a koliko god, kaže ova jedna nije ni 30 njezin, rekao tvoj, koliko ono, što ste toliko, neki idu, nek hodaju sa ženom, šta ja znam. Nešto ima neka ta pljubomra, ja Boga mi nisam, sam ikad upitala ako ne sađeš, di sam jesli zdrav?
Jesam ti kad rekla kam te zide, nis bio dana, nis ju čekamo te. Samo nek se zdrave, alhamdulillah, nekada i sa svojom porodicom. Tako, eto. Eto, salam ima sviju. Ja, imala bi ja roman ispisati. Pa jeste, ja čekam da završiš, pa rekao, hajde onaj, da ne dulimo, pa možda nekad ako bude ja drugom evo, prilikom. Evo, sušla sam se šio. Još nešto onda dodamo ja. I... Sviju. Život je život. Ja. Bo što je rekao onaj dervišac, spomenut ću Lara Hmeti pa, Linjeg. Pa ti sigurno još šta više pričaš, to niješ da više pričaš. Nije, mam, Boga mi puno skriveno pa, što. Pa da nije skriveno već. Da je nešto ružno. Pa nije sa tvoje strane već... Pa niš, nešto je dobro neki što naj rekao... Pa zato i gledam ono... Ali evo ovo sam reći što bi reći hađinca moja šefkijala rahmetilje. Nju sam smatrala i umjesto sve krve i umjesto mame kad sam izgubila svoje. I bila mi je žena da je sala smili i hađe i ona. I umiju svako nešto zapriča i kaže ona što nije... I taj dajđa njezina la rahmetilje derviš svako to kutna. Kaže ona mi svako sastane pa priča kakve ko probleme ima. Maš ti, kaže vam sam reći, čerkeve, slušajte, svaki ima neki trn koga bode, tebe bode onaj, onog bode naki, svaki ima trn, sam su različiti trn, svak bi ovako neki ima problem, to je trn na svog, i svakog bode, ali nekog bude malo bolje, nekog slabije, sabrujte. Svaki ima bila neki sad problem, ja, neko ima sa zdravljom, neko sa ženom, neko s djecom, neko sa onim, to je kao nazvom da je to trn, svak da imamo. Neki I ona kaže, to mi je riječ uvijek ostala kad nešto dođe tako teško, eto i meni je ostalo od nje, eto, da vlasni. Ja, eto, to je to, sad pa se čujemo ako bude opet možda nekad ponovo, inšallah. Ja dok se mogu ima, ja sam još zakašao gotovo krlo, što sam. Nema, ja, iće napije vodi. Lame se. Ja, vidimo se ako bude još nastavak, možda napolj trebam posatano grožje od bedre pa da vidim gdje ću ga smjestit. I u tišini na podijeli paketića. I assalamu alaikum, dobro došli u tišinu. Evo u stvari još nismo došli, idemo, kaže za minutu. U 15.00 dolazak vrijeme, tačno. Ko švicarski sad smo, tačnije što ti je reći. Evo napunili smo se paketićima. Ja nisam ni znao da je otišna toliko blizu nas. Ja sam sve konto onaj malo nešto dalje, ono... Mislim, znao sam da je blizu nas, ali mislio sam nešto tipa Putović i Gorica, tako. Ali vidi tišina, ona kilometar, dva od M17. Šta? Za Mošćancu. Jest, i ovo je put za Mošćancu, u koju ćemo također ići ako Bogda. Vidi ovdje. Ja sam rekao, poslije džamije, raskrsnica, znači, eno džamije, vidi džamije, nema djece, nema, samo troje, evo džamija, ovdje je čančar, mehančarski obrt, ne vidi se džamija od ovih kuća, ali, amallah, jara, pa, stigli ste, oh, pa, bit će svima, jel da, a nema i više od 40, nema, gdje ću se ja uparkirat? A ti se naskiro, nema djeci. Pa nisam se naskiro već, ona... Evo mogu ja ovdje. Pred ovu avliju nečiju. Aj sjeka izađi, da se ja mogu primaketi još tamo. Vidite kako sam fina poredala ured. Izađi s njim to. Ne znam što reći sam ja. Samo vidim. Stidna mi se ja. Nije plaha onaj. O, vidite dicu. Eto nas. Oho, selam aleikum. Kako ste, šta ima? E, danas vi ste na fakali, imam za vas. Koliko, 40? 40 paketića, eto, zahvaljujući stranjanima i kakvim što je ostalo. Ovdje ima 40 ostatak. Imaju čokolade. Evo zbilovat mi šeitan rađim, šeitan rađim, rađim. Evo seka. Ajmo mlađi, evo toga. Evo ga, ajmo ovo na desnu stranu. Evo ga. Evo ga. Ajde što ste dobili onaj... Pomaknite se da ovi ostali. Evo, ovo je moja
Hajde, hajde. Evo. Evo ga. Evo ga, hajde. Evo ga. Evo ga. Evo, hajde. Evo malo sad ovamo. Evo ga. Evo ga. Evo malo dječu. Malo. Evo ga. Evo je ovdje, evo, dvoje nisam. Ti se za njih boriš, ha? Svaka čast. Treba ove manje malo se ovako. Gdje? Sačkaj, da ću ja, gdje? Evo si. Evo. Evo još mamu. Zatim te na YouTube. E, hvala, hvala, kako zoveš? Kako zoveš? Jusuf. Jusuf? Ja. Ti to ovdje prati. Jusuf ovdje. Pa će uručiti. Ne mogu ja tako, onaj, mogu ja od sebe to nešto, mimo ovog, ali ovo ide sve javno. Nik? Hvala. Nema? Ha, maša, mislim nije maša, ali ne, neka vas ima, ali hoće li ko šta proučit? Rećemo. Hajde, šta ćeš proučit? Kako zoveš? Jusuf. Jusuf? Da. A šta si ti bilo ovdje? Ja. Hajde, Jusufe. Najproučit ću, eto, kul huvala. Hajde, bismillah. Bismillah, rahman, rahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem jelid ve lem juled, ve lem jekollahu kufuan ahad. Svaka čast, Jusufu, samo malo sačekaj da damo pokeće ovim crcama. Eto ga. Izvolite. Gdje mi je ovaj Jusuf? Jusufe, koji ćeš čokoladu? Imam čoks, imam ovu. Može čoks. E, vidite, djeca vole ovi. A ješ, staš? E, staš? Kako zoveš? Ja sam tjela Ajnur. Ajnur, maša. Ja sam tjela iza džaa proučiti. Hajde, iza džaa. Bismillahirrahmanirrahim. Iza džaa i nasrullahi wal fetu. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. ما شاء الله. Evo zna i uvara. Koji ćeš ići kola, čoksu ili ovu euro? Evo, evo, proberu. Evo zna i uvara nešto. Vidite ljudi, uzimaju djeca ovo, zašto voli, onda meni kažu kupuj domaće, djeca neće to. Zna i uvara, učite, hajde, šta hoće. Allahumma rabbihamdika wa tabarika ismuka wa ta'ala jaddika wa la ilaha illaka. Maša, kako se zoveš? Amina. Amina, koliko imaš godina? Četli. Četli godina. Hoćeš i ti čoksu jednu? Čekaj, imam žensku ovu čoksu. Evo, ženska čoksa, naranđasta. Onaj, samo malo. Jeste vi nešto trebali? Nešto, skoro sam čuo. Aha, gdje je Hamza? Evo ga. Hajde Hamza, bismillah. Bismillah rahman rahim. Allahu la ilaha illahu al hayu al kayyum. La ta'huduhu sinatun wa la na'um. Lahu ma fi samawati wa ma fi l-ard. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznih. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Evo jedna čoksa za tebe, to Allah nagradi. Sačekaj samo malo da ja smijem ja podijeliti starijima ovdje kahva. Izvolite. Ej, izvolite, to je od našeg sevda kahvi. Sevda? Je, sevda, eto, to je naša kafa. Smijem li i vama tamo? Evo što vi kafa. Eto. Selam Ali, kako ste? Selam, hvala. Maša, ovaj, izvolite. Amin, ako Bog da. E, evo ga, i vama, selam Ali. Aleikum, selam. Izvolite. Ehe. Evo da, kafa, naš sponsor ovog Ramazana. Evo onda došli i mi. Po pakeći, jel? Ne, vi ste plaćati. Sjeka. Je li dobila pakeći? Ja. Nije? Ne znam gdje mi je drugo djete. Aha. Mogu ja pušiti. Hajde, još ti da završimo. Sjeka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ماش كيف تسميش عادل عادل يا انا تشكوالي ذا تبي هاي تي لا تاينا مجل هاي بسم الله الرحمن الرحيم Ja ću pročiti Felek. Hajde, hajde malo, Felek duža, ali kraj na to. Kroz bre, Felek miše, hajde više gaza, kao više ne posadio, kaj še hasti iza hased. Oho, šta ti to, sto na sad, ide. Koju će čokoladu, čoksu ili ovo Eurocream? Čoksa. Evo čoksa, te. Imaš jedna seka i to je to, gdje? Ja se zovem Imran. Imran, aha, koliko imaš godina Imran? Osam. Osam, maša. Nije zobla pokeća? Jes, jes, jes. Nije ona. Koja? Oba. Nije zobla pokeća? Evo oba, malo. Aha, seka, evo pokeća, evo. Eto ga. Kako se zoveš? Na. What's your name? Eto, možeš ponijeti, teža pokeća. Hvala. Hajde još ti i dosta. Jesi tu na to se da pite mi bila. Amin, možela, možela. Kako zoveš? Nira. Nira? Da. Je li ti imaš četli? Nira. Pet? Ha? Četli. Četli ti, ja. Daj, Nira, jedničko. Ja čekaj, imam žensku u čoksu. Eto, toliko odavdje iz tišine. Tišine, jes. Još jedan do paket zbrati. Ne može, sam koje ovdje dijelimo. Može, evo sam da ja odjavim emisiju. Vidimo se ako bude na iftaru, toliko iz tišine. Evo mali update, onaj, zaboravio sam podijeliti majicu i ponio sam ovo da igram, ali ovdje imamo i pokretnu pekaru, jel tako, jeste, ramazansku pekaru. Selam, ramazanska, alekum, selam, kako ste vi? Je ovo pekara, jel ti to lično? Pekara, zlatno zrno. Aha, ti to razvoziš do moja sela, dužno, mjesta, jel? Jesto, iftara. Tu ima i tamo gnisma sam vidio, to nisi ti, to je neko treći, jel ima? Ima još jedan šupere. Aha, i ovo je sad... Friške, sad ja najradije pipno, ono da. Ako si, bujno, za iftara... Daj da probamo zlatno zrno, pošto je jedna... Pola marke. Daj mi evo dvije da uzmem, da imam samo kakve su. Neki ima zlatno zrno, to je... Ovdje u Zenci pekara, jel? Jes, od Gostecke ima na stanici dole glavno. Aha, nisam do sada onaj čuo, evo, ujedno da promovišemo zlatno zrno. Eto ga, kako ti zoveš? Nagradi, Šaban, Vučinović. Šaban, hvala Šabane, idemo mi sad ovamo. Ko su mi ovi učesnici, gdje su mi? Ja! Samo jednu majicu imam. Dobro. Ja, znači, ko bude imao najveće bodova, evo ga, kako se zoveš? Adil. Adile, imaš tri gađanja. Evo ti ovdje. Čekaj, kuda ćeš gađat sam malo. Hajde nevalje, hajde ovam. Evo ovdje. Ova nije dobio pokeć. Evo crta. Jesi dobio pokeć? Nisam. Hoćeš? Hoću. Kačka. Eto tvoja na faka, vidiš da ne zakasniš. Hvala. Čajla, Zej Čajlaković. Mašala se. Hvala, dragi. Aminak buo, brat, i tebe. Oj, ode nam tamo, nevalja nam mjesto odavlje, sačekaj. Ja, evo ovdje, ovdje. Evo, dohvatio sam. Dohvatio sam, sačka. Evo ovdje na stancu. Čekaj da odredimo. Evo, jedan metar. Vi ste svi zajedno, valjda. Tako. Dobro. Sedam. Sedam. Ja inače volim. I nula, ovo je crta. Hajde, otiš jedna. Osam, sedam, znači 15 pojena. Hajde, pan, 15 pojena. Ajmo sljedeći. Ajmo, još dva učesnika. Hajde, pohijite, hajde. Prijante, dica. Obli, nula na crti, hajmo, ništa dalje. Pa ne možeš dobro. Prešla si malo, ovdje ti je crta. Uvijek. Aha, hajde, dobro, nije, vezi, imaš, evo, šta imaš ovdje? Ovo je peca, hajde dalje. Aaaa! Ništa, pamti, pet, hajde, računat ćemo ti ovo. Tri, osam pamti. Za sad ti vodiš, jel? Znači ti ništa. Za sad ti 15, da imamo čovjeko prijeć, šta je ovdje, trica, hajmo dalje. Nula. Hajde ponovo. I hajde 7, 10, džabe, opet ti vodiš, hajmo dalje, ko je još ostao? Hajde nam. Još te niko nije prešao, evo ga. Jajde, imaš ti. Aha, 7, da imaš konkurenciju, ništa, dalje.
6, 7, 6, 10, 13. Ne smiješ, jel da ne smiješ? Nimam. Aj, ništa. Ne znam, ovo se ne računa, jel da? Ne. Mogu ja? Za sad ti još uvijek vodiš. Hajde još ti da imaš štaš ti. Ja ću što. Niko da te pređe, va. Da, ja sam na paki. Uuu, šta je ovo? Jedinica. I šta je ovo, sedmica, osam, hajde idemo dalje. I... Linija, linija. Nije, linija, osam. Sekunda, hajde još ti, koliko vas imaš? Nema toga, nema toga, nema ljudje, moraš da ti... Jes! Tu, hajde li ti pomaži? U, ništa, ništa, četa. I šta je ovdje, peca? Ja ti, ja te dobiju! Pet, ništa, dalje, ko je? Još ti? U, crta, ništa. Crta. I... Šestica. Nema. Svojim, evo pogledajte pobjedinika, kako zoveš? Adil. Adil, svaka čast, Adil. Sam da imamo šta će ova curca pruć, pa nam. Ja bi još sprala tu osra, bi te mi bir hajt, a mi ja bože lakšo i note želi. To su taj da se završu sve dobri, amin. Amin, oh, ja, viš ti dovi je to. Kako, gdje sam učila tu dovu? Kako se zove? Ja. Alena Beganović. Alena, gdje sam učila to sve tako, jel te mama uči ili? Malo, aha, svaka čast, Alena, daj da dam Aleni čokoladu, čoksu, žensku. Evo je ženska čoksa i ovo momku, majica, pobjednik koji je osvojio majicu, svaka čast. Toliko iz tišine, vidimo se. Evo, iako je zanučen, mi ćemo tiši malo, samo da spominjem od naše Lele Čančar, jel tako? Da. Lele Čančar, ti smo malo starija, ali ako možemo? Mhm, 13. 13, aha, mašala, mašala. Šta si nam Lele ovo donijela? Jesu ti Zari ovo poslala, jel? Pa, i Zari i Rani. I Zari i Rani, aha, pa eto, fin medom. Baš je sladak. Ti pratiš, jel to... Ma vjerni pratitelj. Aha, koliko je počela pratiti? Pa pratimo, ima jednu godina dana. Od prošlog Ramazana, jel? Mhm. Aha. Pogotovo mama. A mama, jel? A otac je sad, jel? I mi svi uz nju. A sviđa vas, jel? Pogotovo na sehur. Ja, pa to je udani termin sad, kad se sehuri dok se ne zapusti, fino da se pregleda video. Mhm. Eto, imaš, hoćeš možda poselavati mamu, kako se mama zove? Asmira Čančar. Evo, selam za Asmiru i sve vas Čančare, ovdje su Čančare najmnogo brojniji, tako je. Toliko iz tišine po treći put. Nema veze, šta bi, ovo je baš malo fino, lijepo se osjećamo, ja. Hvala. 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 A nakon podijele paketića, snimak iz tišine i dronom. Samo da dokumentujemo tišinu, znači, aha, ovo pokazali smo medu naše čančarke, da Allah nagradi, i ostalo nam je 1, 2, 3, 4 paketića, odnosno 29 za Lukovo polje, 25 planirani i 4 koja prebacujemo, 29 Lukovo polje, vidimo se ako Bog da. Rekao mi ovaj jedan ahbab moj, kako ću reći, samo malo da se sjetim, na rampi se vidimo, kaj svi će znati. Vidimo se, ako Bog da, u Lukovom polju, na rampi, stranka se formirala, u 15 časova, 15 sati. Ako Bog da, inšala. Evo, danas je za iftar brila, brilica i čuf, tete, jovi brile, dobre. Jesam nešto gladan danas. Aha. I čuf, tete. Ne znam, I pomfrit i riža.
Česma mi nešto nisam još uvijek uspio napraviti natač, ali radi ovo, jel? Kad dođi, ne radi nikad. Kad dol moraš ti imati, ali dobro, sam išla u banju, nisam znala da moram doći. Sam išla u banju 50 puta. E, ja sam pokazala. Pa kako ti prestane, jel? Prestane, kao dobro. Sam divnim dolijet, dobro je, alhamdulillah sam i vikala. Pa to trebalo da se svugdje radi, sam dole sad radi, neće gore, vidi. E, ima i ova mala česmica, vidiš. Ja trebam je spojiti, ali nije, još sam, nisam još spojio na dole, gdje posebno. A šta je, ne radi česma? Evo ti mala česma, kad budeš da ti more dići koliko hoći, sam niješ završena. Vidiš šta će dok si, završi se, bude. Vidiš šta će si napravio, da ti more malo teći. A to sad, ali dobro to nego, šta će ti išlo opet u banju? Pa nisam. Pa nije. Znala, ja. Nah, nije još, nije još, nije još gotovo, nije gotovo. Pa na mene ne mere se niko nisi, ja. More, samo nije, natač još. Nisam ja znala. Nisi znala, a? Ja, ja. Evo, ovo su ti one... Šta s njima nastaje džurišu? Ovo se kaže, one krokne. Ja. Čuftete, čuftete. Čuftete. Vidim, da li paradajz miruši, ne, ne. Miruši, miruši paradajz. E, brilca. Ma Zorija, ona se sad otjela skroz mene, neće više sa mnom da se igra. Al sam je da sad ponio dobro, vozi je svaki dan, vi ćeš to slatavom čovjeka, vozi je auto. Otjela se Zorija. To donila mi ranije tamo čovjeka. Jel ona donio uzela s tim sine? Koga? Ja sam rekla, hajde ne si ranom Eto ga, ideja za iftar, čuftete i riža, pomfrit i vrilica. A mi se sutra, ako bude, vidimo u Vukovom polju u 15 časova na rampi. Vidimo se na rampi. Znaš ti gdje je rampa, jel? Znam, onda ima tamo, ima jedna restorana. Jes, jes, jes. I zna i bavo čak za rampu. A preko sutra se vidimo u Perinamhanu, naš susjedno mjesto ovdje u komšiluk. Redovno idemo i po patke i lepine, tu u pekaru. Pa eto, vidjet ćemo gdje ćemo se naći. Pisat ćemo ako boda, vidimo se.